Danas vam predstavljamo Stolice i dve majstorice. Mi se zovemo dve stolice majstorice. Radimo reparaciju, restauraciju i redizajn starog drvenog nameštaja. Znači, radimo komade koji su nekada bili u upotrebi u domaćinstvu. Gledamo da ih vratimo u prvobitnu funkciju, samo da budu u modernijem nekom dizajnu. Mora da se ulaže u alat. Dobar alat, profesionalan alat i mora alat da se održava. Znači, ja njega ne smem da ostavim u ovom stanju kada ga nesem u radionicu, znači moram kompresorom da mu izduvam supršinu. Nemamo radna odela, jer ne postoje radna odela za žene, znači morat ćemo da šijemo nešto. I ne postoje rukavice koje su prilagođene našim rukama, znači sve su ogromne, onda spadaju. Znači, jedine rukavice koje možemo kupimo su baštenske. Mi smo ovde već dve nedelje, znači ovo se zove rad na terenu, koji izgleda, znači ustaje se u pola šest, šest, zavisi koje gde živi. Radi se u suštini u proseku 10 sati kad su ovakva situacija u pitanju. Jel piju pivo? Ne. Pokušali smo, neće. Može pivo kad se sve završi. Da. Donešena je stara bašta koja je bila potpuno ruinirana, znači da je drvo bilo dotrajalo, mislim, faktički za otpad. I onda smo se onom rotacijom, šlajpericom velikom koju ste videli, znači skidale dok smo mogli, znači da ostane što sirovije ispod drva. Koliko ruku laka tu ide? Jedna? Pa vidjet ćemo, bit će jedna, dve, tri. Mi možemo da vam opalimo jednu ruku. Jednu laka. Ruku, ajde, kao da podržimo projekat. Rokam, a? Rokaš. Bravo, brate. Ne, dobro, mora brže. Ali mi ono, radi brzo. Ne, ne pritiskaš četku samo da, što, eto. Da ne ostaju tragovi, razumiješ? Da, koliko god može da ne ostaju tragovi. Dobro, usvojeno. Više, evo tu sam dušno kiriša. Šta mislite, li one rade nešto? Što su se ovako obukle? Pa sigurno rade nešto oko kola, pa kola uvek isprdeju. One su majstorice. Pa dobro, lepe majstorice. Ajde. Kako ste uopšte čuli za zelene ideje? Pa preko preporuke. Drugarica nam je preporučila još pre dve godine. Onda je ona bila u fazonu, ajde da probamo. Napisala projekat. Nas dve. Napisali smo projekat, prvi put u životu. Dobile smo treću nagradu. Drugu nagradu. To je to već. Usvojile smo grant u iznosu od 5000 dolara. Grant nam je omogućio kupovinu profesionalnih alata i širenje biznisa. Znači da možemo da kupujemo dobre profesionalne alate s dobrim garancijama koji nam mnogo olakšavaju posao i da možemo da ulažemo u sirovine i u boje. I u marketing naravno, znači izrada vizitki, flajera, pravljanje sajta i tako dalje. Napraviti biznis plan, ispitati tržište, to je isto vrlo, vrlo bitno za biznis. Bez veze ulaziti u nešto ako neće imati rezultata na kraju. Imamo radionicu u Zemunu, onda imamo lokalnu farbaru koja nam je najpovoljnija, imamo stolare koji nam uleće, pošto ne možemo da kupimo sve žive alate i onda kad dođe do nečega zovemo njega da nam to reši. Evo, sad smo u radionici, koja je u haosu. To nam je radni prostor gde provodimo 90% vremena. Blečki dinar. Ko dođe ovde da bleji, mora da neku kintu. To su nam komadi koji su manje više sad već i, da kažem, prodati. Ne treba mnogo da se šmire to. Ma okej, okay, to će biti okej. Okay. To nam je klijentinja donala, pa ćemo da vidimo šta ćemo da radimo. Farba će se u neku svetliju boju i onda će se oslikavati. Prvo i osnovno biti skroman, biti jako skroman. Znači biti skroman dve godine. I ne očekivati veliki napredak. Znači, apsolutno, sve ide polako. I biti svestan da živimo. I mislim, prosto opstati. Mislim da su ovde živci jedna veoma najbitnija kategorija u suštini. Znači, kod pokretanja sopstvenog biznisa u Srbiji.